jesen kasnu, dok magle svuda plinu. I odmah po poštama slali pismo u dolinu. Rusi su stigli sad na biciklima, sa tri ili čak i četiri para nogu. I odmah počeli da pokazuju šta umeju, šta sve mogu. Govorili su mucajući samo strano, pevali su nežno, ponekad su bili bučni. I sve su radili kvalifikovano i vrlo stručno, stručno, stručno. Rusi su stigli sad na biciklima, sa tri ili čak i četiri para nogu. Odmah počeli da pokazuju šta umeju, šta sve mogu. Rusi su umeli da pate najviše i dušu da pokazuju sada strasno. Svih ljudima, Rusima se najviše plače u jesen, strašno kasno.